A ja ću pitati mog gosta Luisa, od kad zapravo nosi galabije? Od 81. godine. Od 81. Kako je došlo do toga da se rešite da nosite galabije? Svirao sam u Euridici u Beogradu. Jedan prelep klub, koga više nažalost nema. Pretvoren je u nešto drugo. Ali tih godina, 81. 82. 83. čak i dočekao 84. je bio u tom klubu. Ali mi je problem bio sa ventilacijom. Bilo je vruće i zimi i leti. A sama bina gde smo svirali bila je dosta uzdignuta. Bila je bliža plafonu nego ovom delu. Puno sam se znojio, bio sam u početku vrlo kratko u vojničkim pantalonama koje sam voleo da nosim. One su uvek na kraju ture te koje su svirali, uvek bile mokre, onda sam morao da menjam, tako da. Kosu imao dugu, pa sam morao da je feniram. Onda jednog dana moj kum predložio, jedan kum mi predložio da se obrijem. Ja sam to vrlo rado prihvatio, sam se već godinu dana ranije brijao dok sam bio u vojsci. A ovo je pa drugi kum koga sam ja inače venčao, predložio, kaže, moja majka radi u Kairu i tamo se nose galabije koje su nosile i u ovim krajevima nekad davno, ne baš u ovim, ali naročito dole u južni krajevi Srbije eventualno, i u Bosni se nekad nosilo. Pa ako hoćeš, to ti je lakše, samo naučiš. I odlična ideja. Ja to predložim, taj predlog prihvatim. I od tad ne skidete galabije. Dobro, ja moram reći ovim gledalcima da Luis ne nosi privatno galabije, dakle samo na sceni i koliko ja znam, vrlo se retko pred kamerama pojavljuje bez galabija. Ovo je jedan od retkih primera. Evo, režija je i mene podsjetila pred emisiju, pa smo onda došli na ideju da vidi naši gledalci. Jedna zaista od retkih primera da sam vas nagovorila da uđete u studio kad ste jednom prilikom bili kod mene u emisiji pre jedno 2-3 godine, a da galabije nisu bile styling. To je neki razgovor i... Onako baš je bilo spontano, jel? Bilo je lepo. Tada smo pevali Nekuni me, naruži me, majko, sa Ksenijom Mijatović. Eto, možda prilike da vas pitam, da li se družite sa ljudima ovako iz vaše branše? Pa više se družim sa muzičarima, manje sa izvođačima, vokalnim izvođačima, više sa instrumentalistima.